Ja sam Emina Kovačević, a ovo je 7 na N1. Analiza prethodne sedmice pune predstava. Što iznenadnih, što otkazanih. Predstava kosovskih specijalaca u Kosovskoj Mitrovici i Albanaca u Prištini nije se dopala predsedniku Srbije. Zato je on u Beogradu imao svoju. Naš narod uplašen. Pre plašenja gledali smo nešto romantični komad. Bravo majke što te rodila i što te Srbija ima. Ostanite sa nama do kraja i vidjet ćete kakve su sve predstave igrane u Aleksincu. Specijalne jedinice ROSU upale su dozuvano oružane na sever i upale u privatnu imovinu, dakle u stanove naših sugrađana i brutalno ih uhapsili na očigled članova svoje porodice. Da se specijalne jedinice ROSU nisu povukle s ovog mesta, mi bi danas, to jest u ovom trenutku, imali rat ovde na ulicama. Tako je crni petak na severu Kosova. Umesto sniženjima i rasprodajama, umalo počeo ratom. Sirene za uzbunu probudile su Mitrovčane, jer su u grad ponovo stigli specijalci ROSU. Ne prvi, već peti put. Da uhapse četvoricu Srba, jer petog nisu našli. Ali ovog puta je vrag odneo šalu. Danas su hapsili četvoricu naše braće, probali su da uhapse i našeg brata Milana. Gospodin Radečić nije bio kod kuće, tako su izjavili policija. Ali znalo se da on je u Beograd, pošto video se u televiziju i kod vas je bio sinoć u televiziju na sastancima. I onda policija nije ima i informacije da on se vratio iz Srbije. Da li se Milan Radojičić trenutno nalazi na teritoriji centralne Srbije, pošto je juče bio u Beogradu na sastanku sa vama? Hvala. Pa evo, ja sam znao da će da dođe neko opasno pitanje. Ali evo kako stvari stoje. Milan Radojičić se... Bilo je pokušaja njegovog hapšenja zato što je Priština pažljivo motrila gde se on nalazi. Tačno su imali dojavu kada se pojavio u Kosovskoj Mitrovici i zato su krenuli da ga uhapse. Dakle, oni su sve to znali i oni tačno znaju da se on i dalje nalazi na teritoriji Kosova i Metohije. Dok oni tvrde da znaju, javnost ne zna gde je Milan Radojičić. A do pre nekoliko meseci ni predsednik Srbije, ni ministar policije nisu tačno znali ni ko je Milan Radojičić. A onda je on postao potpredsednik Srpske liste, čovek koji je nekoliko puta fotografisan sa Haradinajem i na kraju postao je predmet istrage. Gospodin Radojičić je pod istragom. Pod istragom zbog kog dela? Povezivan za ovaj slučaj, za slučaj gospodina Ivanovića. Za nešto što se desilo pre 11 meseci, pa su odjednom sada na taj način se setili da istražuju. Neko bi rekao čemu ljutnja, bolje ikad nego nikad. Setili su se u Prištini ne samo Radojičića, već i Jankovića, pa su tražili da ga Srpsko tužilaštvo ispita kao svedoka. I Janković je posvedočio. Da mi je Oliver Ivanović jasno rekao da je Aleksandru Vučiću rekao komu, zašto i kako preti, da je Aleksandar Vučić pitao njega da li je spreman na političku saradnju na Kosovu, da je Oliver Ivanović govorio da nije, da s takvim ljudima ne može i neće nikad politički sarađivati i da nakon tog odgovora, ceo kasni tog razgovora je bilo ćutanje Aleksandra Vučića, iz čega sam ja zaključio da taj razgovor neće imati dobar ishod i zbog toga sam prilikom svakog našeg razgovora, obično sam završavao razgovor rečima, pazi, život je ugrožen. Jeste dostavili to Prištini? U ponedeljak dostavljate. U ponedeljak će ta izuzetna saznanja da dostave Prištini i mi ćemo tu našu saradnju da nastavimo. Po svakom pitanju, jer za nas je od ključnog značaja da otkrijemo ubice Olivera Ivanovića, ali one koji su stvarne ubice. Hoće da zna ko su ubice, ali predsednik u Srbije, čitava ova istraga Prištine, deluje kao loše režirana predstava. Ako bolje ume da prepozna predstave od predsednika Srbije. I on sam ove sedmice režirao je jednu. Materijala u izobilju dali su mu kosovski Albanci, što oni koji su palili plazmu i ulje iz Srbije. Potpuno isto kao paljenje jevrejskih knjiga
u nacističkoj Nemačkoj. Dakle, imamo najgoru vrstu nacizma na delu. Što prištinske vlasti koje su podigle takse na robu iz Srbije za 100%. Mislim da ove mere na proizvode iz Srbije treba da budu permanentne sve dok Srbija ne prizna nezavisnost i suverenost Kosova. Dobro, onda moramo da se spremimo za dugu i tešku borbu, pošto mu nezavisnost nećemo priznati. Spremali su se predsednik i politički predstavnici Srba sa Kosova na sigurno, u klubu poslanika u Beogradu. Je li naš narod uplašen? Dajte mu, dajte, samo dajte mikrofon, molim vas, ostavite mikrofon. Naš narod je uplašen, predsedniče. A šta očekujete vi od nas? Šta očekuju ljudi? Šta ljudi očekuju, šta ljudi očekuju? I to je pitanje za sve drugo. Ljudi nemaju drugu državu, ljudi gledaju državu Srbiju, ljudi vama veruju. Očekujemo pomoć predsjednicu. Pomoć svake vrste predsjednicu. Ne dozvolite da neko maltretira na srpski narod. Molim vas. Nama su ruke prilično vezane, ali smo razgovarali i govorili o nekim mehanizmima. Neke mere ćemo preduzeti, ali to je već, na tome još moramo dosta zajednički da radimo i naši timovi zajednički da rade. Ne mislite valjda da ćemo da ostavimo da naši ljudi crknu od glade i od žeđi, ili da ih teramo da piju Jano i Jamnicu umesto da piju Knjaz Miloš, Vrnce, ne znam, Minakvu, Mivelu, Prolom vodu ili ne znam koju već. Pa nećemo. Narod na svašta navikao, počeo je da pravi zalihe. Rafovi još nisu prazni, ali... Šta mislite, koliko će ove zalihe da traju? Pa ne znam, nedelju dana, do 10 dana više ne može. Toliko. A brašna, koliko još imate? Pa brašna, pa ja ne znam, za 2-3 dana. Sve odnesu. Majke mi sve nose. Iz prodavnice nose brašno i mleko. Ne zbog velikih sniženja na crni petak, već zbog toga što su im na protestima umesto rešenja političari ponudili crni scenario. To što ste danas mogli da nađete nešto malo mleka u prodavnicama, nešto malo hleba, pitanje je da li ćete moći da nađete sutra ili preksutra. Šta će gladan narod preduzeti? Naravno da ne bi sad o tome. Narod možda još nije gladan, ali je izvesno umoran. Ljudi su ogorčeni, znači na ivici smo, nerava svi, tako reći. Nemamo nikakvih normalnih uslova za život. Svakoga dana sve neke nove tenzije koje Priština to realizuje sa kojim centrima moći, šta tu smo na svojim ognjištima i šta nam preostaje drugo, nemamo kud. Sva sreća, pa imamo kome da se požalimo. Predsednik i premijerka žalili su se kineskim i ruskim ambasadorima. Razgovarali su i sa nekim zapadnim zvaničnicima, ali ne pred kamerama. Ja da dosađujem tamo bilo kome neću, pošto vidim ja njihovo saopštenje. Svako saopštenje Majko Cvijančić i saopštenje Federike Mogherini. I šta sad ja da pričam o tome? O obema stranama. Šta da pričam sa NATO-om? Jesu nas oni juče uveravali da nije bilo nikakvih pokreta jedinice? Jesu slagali? Pa jesu. I šta sad još tražite od mene? Da se izvinjavam što su oni slagali. Sa NATO-om je predsednik Srbije zaratio još prethodnog dana, zbog demantija koje je stiglo iz Kvora na njegove tvrdnje da se kosovske trupe kreću ka severu. Kasnimo malo zato što smo dobili nove informacije o pokretu albanskih trupa iz baza Belvedere i Vrelo ka severu Kosova i Metohije. Uhvatili smo razgovor preko radio veze prema kojem je formirana kolona u bazi Svinjare. Istovremeno su poslali jedan kombi. Ovo neću da završim. Dobili smo informaciju da je KFOR bio spreman da zaustavi nečije ludilo i hvala im na tome ako je to istina. Istina je da je KFOR i dan kasnije tvrdio da se nisu pomerale trupe niti vojne formacije, već policija.
zbog policijske akcije u kojoj bezbednost građana nije bila ugrožena. Biće nam mnogo teško u narednim danima, biće mnogo teško našem narodu koji će morati na dnevnom nivou da se bori za svoje prava na Kosovu i Metohiji, ali nema šta, borit ćemo se i u toj borbi Srbija neće izgubiti. A ko bi rekao da je samo nekoliko dana ranije Srbija već pobedila u Dubaiju? Yes. Bravo! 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 Kosovo nije primljeno u Interpol, jer 68 glasova za nisu dvotrećinska većina koliko im je bilo potrebno. To je srpsku delegaciju na Generalnoj skupštini Interpola veoma obradovalo. Zarao, bravo! Bravo, bravo! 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 Ministre! Bravo, bravo, brat! Srećan rođendan još jednom! Eto i šefu delegacije još jednog razloga za slavlje na 42. rođendan. Da mahnem svim našima u Dubaju koji su pobedili. Valjda sam previše radostan, pa ne mogu baš sve da kažem onako kako sam hteo, a ni tu radost ne bih baš želeo u toj meri da pokažem. Ovo je uspeh jedne male zemlje. Ko to kaže, ko to laže, Srbija je mala. Gospodine predsedniče, ja nemam obavezu da budem suzdržan, jel tako? Kurci i Tači su slavili. E pa tako su i prošli. Preko koga su hteli u Interpol, tako su i prošli. A Borko Stefanović u Kruševcu prošao je gore nego Kosovo u Dubaiju. Momci s kapuljačama na glavama. Metalnom štanglom s leđa razbili su mu glavu. Evo ga čovjek, lider koji se bavi politikom, mora na ušivanje. Sram vas bilo svi što čutite, bando jedna. Ovo su radili organizovani kriminalci, bliski vlasti, bliski ljudima koji gospodare životom i smrću u Kruševcu. To je jedna manja grupa koja je povezana sa jednim kontroverznim biznisom, biznismenom, kako se to popularno naziva, a on je povezan, kao i svi ostali, sa gospodinom Gašićem. Ne znam kakve veze ti napadači bi mogli da imaju sa Bratislavom Gašićem. Napadači su uhapšeni, a vlast se hvalila, kako ne pravi razliku, da li je razbijena glava opoziciona ili vladajuća. Država je reagovala hitno, promptno, obavila svoj posao i pokazalo da Srbija nije banana država u kojoj možete bilo koga da udarate zbog bilo čega. Aleksandre Vučić, ti si glavni krivac za ono što se desilo sinoć u Kruševcu. Aleksandar Vučić je napravio atmosferu u društvu, batinašku, kriminalnu i lopovsku. Aleksandar Vučić piše i pisma. Pisma zahvalnosti stižu penzionerima. Od predsednika Srbije u koverti Srpske napredne stranke sa potpisom Aleksandar Vučić. Neki zahvala ne znaju da kažu hvala. Posle 4 godine kada mi vraćaju to što je moje, mi se zahvaljuju na jedan način koji nije primeren čoveku koji je šef vladajuće stranke u našoj zemlji. A bez najave da će nam ikada vratiti te otete pare. Nisu svi penzioneri tako nezahvalni. Ima onih koji pisanja i zahvalnost predsednika znaju da cene. Bravo! Bravo, majci, što te rodila i što te Srbija ima! Drago mi je što vas vidim. Hvala vam što ste došli. Bog te poživio što te Srbija. Hvala vam. Ali to je bio tek delić ljubavi koju je predsednik Srbije osetio tog dana u Kuli. Dok su neki slavili Aranđelovdan, neki su došli samo da pipnu Vučića. Dobro. Smrzli. Nije. Hvala. Hvala što ste došli da sačekate. Da se smrzne čekajući predsednika došlo je hiljade Bačvana. Neki da mu požele sreću. Dobro došao, predsjedniče. Sreća vas pratila kako vas i vaše saradnike. Dobar dan. Čuvajte nas. Neki da ga pipnu. Dobar dan. Ovdje vas je pipnu, da vas pipnu.
Aleksandar Veliki nikako da ode na Staru planinu. A i tamo su ga zvali, meštani koji se godinama bore protiv izgradnje mini hidrocentrale. A kada neće Breg Muhamedu, pođe Muhamed Bregu. Pa su branitelji Rakitske reke stigli u Beograd. Ne bi li se njihov glas dalje čuo? Na teritoriji Rakite je suspendovana država. Tu ne funkcionišu zakoni. Ono što se nama dešava, to se valjda nije desilo ni u Južnoafričkoj republici za vreme apartheida. Čovek koji je investitor može da kopa, radi, pomera, uzurpira, dovodi batinaše i da sve to gleda država. Ko je za sve ovo odgovor? Teško je dati odgovor na to pitanje. Ovde je pitanje komplikovano zbog toga što je činjenica da zakonima nije zabranjeno ovo što su mnogi uradili. A ste bili baš tamo da se grade te mini hidroelektrane? Da, da. I? Pa to je razlog više da budem protiv. Da je Milorad Dodik protiv Bosne i Hercegovine, to odavno znamo. Eto ga, međutim, ove sedmice useli se u predsedništvo Bosne i Hercegovine. Sa kolegama Šefikom Džaferovićem i Željkom Komšićem položio zakletvu. Obećali su jedan drugom da će u budućnosti raditi u korist države Bosne i Hercegovine, što će najteže pasti Dodik. A to da bude prvi predsedavajući predsedništva, čini se, nije mu teško palo. Što se dogovorio? Da predsedavajući ja budu. Ti si. Evo. Da, sad je. Evo, konstatujem da smo imali najbrži mogući dogovor o tome da ja budem predsedavajući. Medeni mesec kratko potraja. Dodik je prvom prilikom pokazao vernost prvoj ljubavi. Pa je tokom susreta sa novoimenovanim ambasadorom Srbije u Bosni i Hercegovini tražio da budu istaknute zastave Bosne i Hercegovine, Srbije, ali i Republike Srpske. Jer ona mora da bude unutra, svakde tamo gde ja sjedim, ili imam sastanak, ne samo sa predsedništvom, nego i sa, naravno, bilo kim ko dolazi. Ovo što je danas urađeno, o tome će biti sačinjena ili već je sačinjena odgovarajuća zabilješka, bit će obavještene agencije za sprovođenje zakona i od njih će se insistirati da primjene zakon. Ovo što je danas urađeno je kažnjivo djelo. Ko još ima problema sa kažnjivim delima? Ivica Todorić. Ove sedmice pušten je iz pritvora. I eto, novog problema. Novinari. I sada čini se da se nešto događa, idemo vidjeti, evo sve su kamere krenule prema zatvoru, čini se da je Todorić napustio Remetinec, evo vidjet ćemo što se događa. Trčali su i sve snage kako bi zabeležili izlazak na slobodu, jednog od najpoznatijih Hrvata i do skorašnjeg vlasnika Agrokora. Da, je ušao u automobil. Gospodin Todorić je ušao u automobil, očito neće davati nikakve izjave. Službeni vozač, iza njega supruga Vesna, nakon 13 dana u Remetincu. To je to. Ipak to nije to, jer su novinari Todorića čekali i pred kućom. Pre svega da ga pitaju ko je platio kauciju u iznosu od 1 milion evra, s obzirom da se porodica ranije žalila da novca nema. Ko je dao novac za vaše jamstvo? Molim. Kako se pa sve ćete znat, sve ćete čuti. Sada. Ja, ali vjerujte da ne znam ko. Znam da je jedan moj bratiš dao. Znam da je da moj bratiš dao, ako je drugo dan, sad ću saznati doma. Koji su vaši danji koraci sada na slobodi? Što ćete da sada na slobodi? A šta ti misliš? A šta novinarima misli saborski zastupnik Željko Glasnović? On to glasno i kaže. Dobili ste medije koji su stvari moralni tifusari, imaju moralnu sidu. Zbog ovih reči i zbog toga što ovo nije prvi put da napada novinare, na njegovoj konferenciji za medije nije se pojavio niko. Zato gledate fotografije, jer nije bilo nikoga da napravi snimak.
Nije nikoga trebalo posebno nagovarati, većinom se zaista dogodilo spontano i mislim da je izrazito važno za cijelu struku da u takvim trenucima nastupa potpuno jedinstveno i da šalje poruku da se na neke stvari naprosto radi civilizacije, radi društva u kojem živimo i koje branimo, da se na neke stvari naprosto ne može pristati. Za razliku od novinara u Srbiji, koji često pristaju i na ono na šta ne bi trebalo. A imaju li razloga za bojkot? Možda. Ali izvesno, saglasnosti nemaju. Pa ja mislim da svakako postoji razlog. Ima razloga, ali oni nisu toliko ekstremni. Ja iskreno ne znam šta se desi u redakciji, zašto novinari nemaju tu potrebu da se bore za svoje dostojanstvo. Podržali bi bojkot ako bi zaista postojao ekstremno pozitivan razlog i ukoliko bi imali saglasnost svih kolega. Glumci su uspeli da se usaglase i nadjačaju upravnika. Dejan Savić više nije na čelu Narodnog pozorišta. Pa je ovo pozorište svoj jubilej. 150 godina postojanja ipak obeležilo svečanom akademijom, a ne štrajkom. Jer je nagrade najboljima dodeljivala nova upravnica. Od publike i kolega dočekana aplauzom. Nije dovoljno samo voleti pozorište. Njemu treba beskreno služiti. Neko služi pozorištu, neko služi vlasti. Ili mislite da ono što se dogodilo u Aleksincu nema nikakve veze sa vlašću? Dan pre podizanje zavese za početak pozorišnog festivala u Aleksincu nisu u toku samo poslednje pripreme. U toku su i promene programa. Eto, Sergej neće biti ove godine, to sam ja juče čuo. Juče stigla vest, stižu i reakcije. Loše. Evo, mi smo vratile karte. Da. Jer smo htjeli da gledamo baš tu predstavu. I baš Sergeja Trifunovića. Međutim, otkazana je, nećemo tu drugu, nećemo alternativu, hoćemo njega. Predsjednik odbora potvrđuje, razlog za otkazivanje predstave jeste Sergej Trifunović, odnosno to što je jedan od selektora festivala njegov otac, Toma Trifunović. Ja i dalje ne tvrdim da postoji neki eventualni sukob interesa, znači, ali sad su počeli ljudi da se javljaju da kažu da to možda i nije korektno. Pa kažem, pravnici neka mišljenja. Među nekim mišljenjima je i ono Slobodana Ćustića. Školski primjer sukoba interesa, to je to. Jedino je šta je po meni, trebalo je to ranije da se desi, ne pred sam, pred sam početak festivala, ali eto, uspeli smo da to ispeglamo. Dakle, ne mislim da tu od ovde ima nekih političkih igara, zavrzlame i tako dalje. Zavrzlame za Ćustića nisu prestale peglanjem slučaja Trifunović. Morao je da pegla i to što su glumci Beogradskog dramskog pozorišta odbili da igraju na festivalu u Aleksincu. Pa je Ćustić nekoliko sati pred predstavu tekst uvežbavao sa glumcem amaterom. Neke stvari se ipak ne daju ispeglati. Pozorište pre svega predstavlja prostor slobode. U ime toga što pozorište predstavlja slobodu misli, slobodu javno kazane reči, slobodu javnog delovanja, pozivam vas kao slobodne ljude da najveći aplauz u ovom festivalu pozdravimo onoga kome taj aplauz svakako pripada. Sedmicu nabijenu teškim temama završavamo nešto laganim. Ipak nam stižu praznici. A sa praznicima u Belu kuću stigla je i jelka. Trumpovi kao da malo kasne, još je nisu ni okitili. Dok Beograd uveliko sija. Ali se rasveta na Košavi malo kvati. Gradski oci za sve imaju rešenje. Pričvrstili su svetleće lukove džakovima sa peskom. Ali nisu zaboravili ni na estetiku. Za nekoliko dana džakovi su i ozeleneli. Nije jeftino sve što tako izgleda.
Ovako je izgledalo prethodnih 7 dana. Pomno pratimo šta rade i u narednih 7, pa se ponovo vidimo u istim terminima.